Nišlija koji se puno angažovao za boljitak ovog grada kao i za boljitak ljudi koji u njemu žive. Osim Svetosavskog bala, organizovao je i mnoge druge humanitarne akcije u gradu. Svetosavski bal će se ove godine održati po peti put. Uz grupu drugih entuzijasta on je pokušao i da promeni, ali i promenio već neke stvari u gradu. Arhitekta koji godinama živi na relaciji Niš-Grac, Hadži Ivan Redi, sa nama u studiju. Dobrodošli. Dobar dan. Mnoga humanitarna dela, mnoge akcije su za vama, pa šta vas motiviše da tako postupate? Pa može da se sažme sve u jednu reč, ljubav. Znate, često se pogrešno tumači pojam ljubavi. Za mene ljubav znači dati nekome i ostvariti onda ljubav. Bez davanja nema ljubavi. I tako je to još od neke sredine 60. godina kad sam počeo tim putem da idem. Evo i danas, koja je sad 17. Znači skoro pola veka ja idem tim putem i mislim da je to dobra stvar. Šta kažu ljudi koji su pored vas, vaši najbliži, kako oni reaguju, kako vaša okolina na to reaguje? Pa ja sam imao veliku sreću da pre svega da je moja supruga imala puno razumevanja za taj moj put, da to moje neko trojstvo koje se sastojalo od braka, posla koji sam sa ljubavlju radio i mog javnog angažovanja. Dakle, ona je imala puno razumevanje da sam to u stvari u tom trojstvu, u stvari ja, i uvek me je podržavala, tako da deca takođe, ima je drago da tata ostvaruje nešto lepo. Dakle, imam punu podršku. A što se tiče ljudi koje susrećete u vašem radu, mladih ljudi, da li možda i njih inspirišete, kako delujete na njih, polaze li oni tim putem? Da. Odgovor je nedvosmisleno da. Vezat ću se samo za period, neću ići daleko u prošlost, na, kažem, sredinom 60-ih osnivanje kluba mladih arhitekata na fakultetu i okupljanje jednog broja mojih kolega sa kojima smo vodili predivne rasprave u galeriji o arhitekturi. To je već bio taj prvi iskorak. Pa onda kasnije u okviru društva arhitekata kao predsjednik društva i kasnije i u drugim funkcijama, okupljanje mojih kolega, stručno putovanje i tako dalje, jedan zajednički život. Pa da onda preskočim jedan čitav period da dođem do osnivanja mosta Grac Niš, kad sam sa našom decom koja su u Gracu i decom koja su ovde napravili jednu građevinu koja je, gospođo Vesna, 814 kilometra dugačka. To je najduži most na svetu. I preko tog mosta su prelazili i jamo i tamo na stotine mladih. I ne samo mladih, nego i profesora sa fakulteta, i privrednika, i svih drugih. Svi oni su mene podržavali u tome. Zapravo, ja nikad nisam tražio pomoć. Ja polazim od jedne devize, šta ja mogu da učinim za vas, a ne šta vi možete za mene. Ono što poslednjih godina činite za Niš, to je inicijativa da se Balkanska i Davidova ulica pretvore u svojevrsni umetnički kvart. Dokle se stiglo sa tim? Tako je. To je jedna akcija koja ima opet za svrhu jedno davanje moje prema mladima koje sam upoznao pre otprilike godinu i po dana. Jer sad sam uglavnom u Nišu, za razliku od prethodnog perioda gde sam bio pretežno u Gracu, a dolazio u Niš, sad je to obrnuto. Dakle, upoznao sam jednu veliku grupu mladih ljudi okupljenih oko mladih ambasadora, jedna izvanredna asocijacija mladih koja mi pokazuje da Niš ima budućnost. Znate, kad se sretnete sa njima, kad pričate sa njima, kad otkrijete njihove želje, kad otkrijete šta oni hoće, gde oni hoće da idu, vi onda shvatite da ovaj grad ima budućnost. Ja sam onda rekao šta možemo da učinimo za njih. I jednog trenutka sasvim spontano pojavio se jedan vrlo neprijatan detalj u celoj priči da iza sinagoge je bilo jedno ogromno đubrište u Balkanskoj ulici i tu je ta
inicijalna kapisla bila. Da učinimo nešto da ti mladi imaju jedan bolji prostor. Prvo je išlo, krenuli smo sa džubretom, sklonili smo džubre, postavili smo podzemne kontejnere u Davidovoj ulici, sad to dosta dobro funkcioniše, naravno ima još uvek ekscesnih situacija, pojedini naši sugrađani još uvek ne shvataju da je taj prostor svima nama namenjen, ali stvari se odvijaju dobro. Dakle, ta mlada generacija koju sam upoznao vratila mi je veru, kažem, u budućnost i sad družeći se sa njima u stvari ja nalazim za sebe jedno ogromno zadovoljstvo. Upravo na postavljanju, prilikom postavljanja tih podzemnih kontejnera u Davidovoj ulici, vi ste doveli jednog uličnog svirača da svira frulu simbolično na otvaranju. Taj čovjek je rekao da ste mu vi inspiracija, da ste mu puno pomogli. Kako ste uopšte došli do njega i na ideju da dovedete njega tu? Znate, vi možete da pomažete bilo kome. I to je lepo i legitimno. Ja opet kažem, osjećam se pozvanim da pomažem onima kojima je pomoć neophodna. Pitali ste za bal, pomenuli ste bal. Bal je pre svega dobročiniteljski, dakle davanje. Pa tek onda sabornost, svetosavski i bal kao zabava urbanog tipa. Ali je pre svega dobročiniteljski. Svo ovo vreme, dakle od 2013. pa evo sve do 2017. sva sredstva do posljednjeg dinara, bez jednog honorara, bez jednog bilo gde odlivanja, su išla na polzu ljudi kojima je pomoć potrebna. Pre svega dece. Znači, ljudi još i kako i oni izađu nekako i pored svih teškoća izađu na kraj. Međutim, deca su ta nevina, ničim kriva da njima pomognemo. I tako je krenulo sa domom Duškom Radović, pa sa školom 14. oktobar, pa sa drugačijim zajedno i tako dalje, ove godine, i to je važno da se kaže, je škola, specijalna škola Bubanj, deca sa posebnim potrebama. Ili šta ćete njima obezbediti? Njima ćemo obezbediti nešto, odnosno trudit ćemo se da obezbedimo što je moguće više sredstava za kupovinu jednog kombija za prevoz dece sa posebnim potrebama. Naime, pokazalo se na drugom svetosavskom balu, kada smo kupili kombi za školu 14. oktobar, da je to u stvari, kako gospodin Nikolić, tadašnji direktor te škole, govorio, kaže, gospodine Redi, otvorio nam se svet. Mogli smo po prvi put sa našom decom da izađemo iz četiri zida. Moja velika želja, i svih ovih koji rade sa mnom, to ne treba zaboraviti, studentski kulturni centar koji svom snagom, svim svojim resursima učestvuje već godinama u ovoj priči. To su niz mojih poznanika koji su pevali, igrali, bez jednog dinara honorara. Znate, prelep je osjećaj kad vi pozovete nekoga, pa mu kažete šta hoćete. A on jednog trenutka ne pita ono čuveno, a gde sam ja tu u finansijskom smislu? To sve deluje tako jednostavno da se ljudi skupe i za jedan dan prikupe novac na jednom balu. A šta je u suštini potrebno za da, evo, kažete da ljudi uopšte ne traže ni novac ni ništa? Šta mislite zbog čega? Pa ne znam, neko kaže da ja to što radim deluje uverljivo, ne znam, znate. Ja znam da radim čista srca i da je to što mi je na umu, to kažem i to uradim. Znate, evo, sve ove godine svi ti balovi su tako tekli. Znači, ja sam smislio 2012. onda sam to i krajem 2012. i rekao, 2013. smo imali bal. Tako je isto bilo i za drugi i za treći. Mislim da je to jedan važan princip u životu, znate, kad smislite, kažete i uradite. Nijedna od tih reči sama za sebe nije dovoljna, znate, jer na to se nadovezuje nešto drugo. Nadovezuje se sljedeća stvar –
Kako mislite, znači kakve su vam misli, takve će vam biti reči. Kakve su vam reči, takva su dela. Očigledno da sam ja našao jednu ravnotežu u tome i da to ljudi prepoznaju. Ja do sad, eto, taj most traje već 15 godina. Ja nije dared, ni sa jednim, a stotine su ljudi iza mene. Od predstavnika vlade Austrije do, ne znam, generalštaba naše vojske, jer ne treba zaboraviti da je prvi put u istoriji Srbije jedna vojna formacija izašla iz Niša u inostranstvo. Bio je to vojni orkestar. U punom sastavu je on bio u Gracu predstavljen ambasadorima koji su tamo bili akreditovani, davao koncerte na gradu. Ali, dakle, ni oni, ni bilo ko drugi nikad nije doveo u sumnju to što ja radim. Da li možemo iz toga da izvučemo zaključak da su Nišlije zapravo humani ljudi, ali treba im, eto, da imaju poverenje možda je više u institucije, u neke ljude? Pa, ja mislim da jesu, znate. Tu me je skoro neko pitao šta ja mislim o dobročinstvu u Nišu. Ja kažem, ja to pratim već dugi niz godina i primećujem da to kao jedna pozitivna plima narasta. Znate, pre mnogo godina su bili to možda pojedinačni slučajevi. Međutim, iz dana u dan, vi možete i na elektronskim medijima mnogo lakše možda to da pratite, taj fenomen činjenja dobrog narasta. To je jedan proces, ja verujem da se stvorila jedna kritična masa, znate. U svemu što radite na tom javnom planu, jako je važno da imate kritičnu masu. Ja to nisam uvek imao u životu i trpeo sam teške poraze u odnosu na ono što sam želeo, što sam svim srcem verovao da je dobro za Niš, za grad. Morao sam da se povučem. Znao sam da sam izgubio tu bitku. Međutim, znate, izgubiti bitku je legitimno, ali ja nisam gubio rat. Ja sam samo tu bitku gubio, otišao drugim putem na ili od ozdo ili od ozgo sa strane i konačno sam ipak dobio rat. Tako da taj proces dobročinstva, kažem, se širi, tu je mnogo grupa koje sad već rade, tu je mnogo koncerata, grandioznih akcija, sećam se za onog malog kome su koštanu srž trebalo dati. To je 4000 Nišlija se odazvalo da učestvuje. Evo da pomenemo i Marinu Adamović koja je u Obrenovićevoj ulici. Jedna od njih. Vi ste njoj pomogli, napravili ste projekat za njeno sklonište, je li tako? Ja sam, projekat je fizička stvar, ja sam srećniji zbog toga što sam u duhovnoj sferi pomogao Marini, što sam je podigao duhovno. Ona je prošle godine, avgusta meseca, bila u vrlo teškom duhovnom stanju. Razumem i zašto, znate. Ona mi je tada pokazala jedan papir na kome je služba gradska neka, da li je to opština Medijana, bilo ko, nije važno, su je odbili da joj se obezbedi jedan mali krović nad glavom, da ne bude na ulici, da ne bude na kiši tamo, na vetru, na suncu, na snegu. I to je mene dirnulo. Ja sam Marinu upoznao baš dobro 2013. kad je ona došla na otvaranje česme koju sam ja projektovao na Trgu Patrijarha Pavla. To je mene dirnulo. Znate, ja sam u principu emotivan prilično i pored ovih godina. I rekao sam, Bože, što je to lepo. Kad neko u kolicima smogne snage da od sasvim drugog kraja grada dođe i prisustuje jednom takvom činu. Dakle, avgusta meseca, ona je to meni pokazala i ja sam onda po onom sistemu tog trojstva rekao, šta ja mogu da učinim da je? Onda sam smislio da je to, da ja kao arhitekta mogu da je napravim šta? Pa zaklon, jer to je deo mog posla. To sam rekao i medije su to dobro propratili. Ona je postala, tako, pod navodnicama, medijska zvezda.
onda su sve češće dolazili. Ja sam radio na tom projektu i onda sam došao u jednom trenutku jedan ćorsokak. Naime, moja ideja bila da to bude mobilna struktura. Dakle, nešto što na ovim prostorima, na širim, čak rekao bih, evropskim prostorima nije viđeno. Jedna sklopiva mobilna struktura koja bi njoj omogućavala da ona po svakom vremenu... Dakazali ste da je ona zapravo sama odbila da ima tu takvu strukturu jednu? Evo sad ću kratko da vam... Ona je to prvo prihvatila, poklon je poklon, jel? Mislim, ja ga dajem od sveg srca. Međutim, u razgovoru sa njom sam shvatio da to nju plaši. Da ona nije sigurna kakav će ona svom mobilnom strukturom, koja ni meni samom nije bila potpuno raščišćeno šta je to, kako to treba da funkcioniše. A pojavio se još jedan problem da studenti arhitekture sa kojima sam ja morao da to radim, jeli, da to i njima nije bilo mnogo blisko. Da je to izlazilo iz onoga što oni studiraju. I onda sam ja rekao, pošto ja ceo svoj život, eto, to želim isto da istaknem, ja sam svoj poziv, znači arhitekte, posvetio čoveku. Znate, ja nisam u svom životu nikad stavljao sebe u prvi plan. Vi ste meni važni. Ako za vas radim, ako pravim. Ako ste vi zadovoljni, i ja sam zadovoljni. Dobro, evo sad ste pomenuli i studente arhitekture. Šta mislite, da li oni trebaju biti oni koji treba da guraju stvari napred, nosioci promjena na bolje u ovom gradu, u ovoj zemlji? Oni jesu. Ja ću, evo, drugi primjer. Ovo nije uspelo iz sasvim razumljivih razloga, ali zato postoji jedna akcija koja je izvanredna, koja je uspela fenomenalno. To je Balkanska i Davidova ulica. Ja sam sa njima napravio, koliko je to, 40 projekata su svaka grupa, bile su to grupe od par njih, koji su radili projekat za te dve ulice. Fenomenalni mladi ljudi koji imaju ideje, koji se trude, koji traže svoje mesto. Možete li da ih uporedite, i mlade ljude u Nišu, a i sam grad, eto, sa Gracom? Pa mogu, znate, mladost je u principu svuda ista. Znate, da. Ove druge prateće stvari ih izdvajaju. Koje, recimo? Pa evo, recimo, ono što meni uvek blisko, to je biblioteka. Znate, biblioteka na arhitektonskom fakultetu u Gracu je raj za neko ko voli da uči. Raj po svim parametrima, po tehnici, po broju knjiga, po načinu pribavljanja knjiga i tako dalje. Ja, mnogo je dece, nakon mog odlaska za Grac, mnogo je dece došlo i kojima sam ja pomagao i kod upisa i kasnije u ovome. To su, da kažem, moji puleni bili. Ja sam im uvijek govorio, deco, iskoristite to što vam ta biblioteka pruža. To je najlepše što može da vas u životu, u tom studentskom, zadesi. Znači, to je razlika. Drugo, nastava i pristup arhitekturi je slobodniji. Mi smo još uvek dosta, kako bih rekao, školarci. Ja se sećam i mog vremena. Važno je bilo overiti semestar, skupiti sve potpise. Nije to najvažnije. Nije to. Arhitektura je mnogo bogatija, mnogo slojevitija, mnogo svestranija nego što je to skupiti potpise. Gospodine Redi, hvala vam puno na gostovanju. Molim. Vi ste gledali 15 minuta, ja sam Vesna Milić.